prostor. Šta? Molim! Dobrodošli ljudi, još jedan klip, ja sam Luka Full i danas ljudi imamo da igramo retro Minecraft. Ja kažem retro Minecraft, mislim na bukvalno prvu Minecraft verziju koju sam ja igrao pre jedno 8 ili 9 godina. Znači skoro decenija od kako sam ja počeo da igram Minecraft, ja ne mogu da verujem, nikad ne bi rekao kad sam prvi put krenuo da igram Minecraft da ću da ga igram 10 godina, ali evo nas, ovo je verzija 1.7.3 i bukvalno sve mi izgleda već mnogo drugačije. Znači ako ste provalili, nemamo batake dole, znači nemamo hranu i hranu u stvari postoji u igrici, ali kad mi jedemo mi vraćamo HP, isto grafika je lošija, verovali ne, drugačije su malo teksture i svetlost je skroz drugačija, isto imamo ovaj gore tutorial i izgleda skinovi ne rade, pošto nije htjela mi učita moj skin rakuna, pa imamo ovaj ovde skin. I da, jedna veoma, veoma čudna stvar, trčanje, sprint, ne postoji u igrici, znači evo sad klikćem dva puta duplo V, neće, držim CTRL i duplo V, neće, znači ne radi sprint, mislim nije da ne radi, nego ne postoji sprint. I vidjet ćete ljudi mnogo tako različitih stvari nego upoređujući s ovim današnjim Minecraftom, pa ako se vama svidi ovaj klip ljudi, ako želite možda nastavak ovog retro Minecrafta, da tako nazovemo ovaj serijal, bacite like na ovaj klip i obavezno se sabujte ako niste i roknete to zvonce i možemo krenemo, znači ne možemo trčimo, to mi je najčudnija stvar, brate, idemo ko puž, realno idemo prespor, idemo sporije od puža, brate, vučemo se bukvalno i imamo da krenemo tako što ćemo da razbijemo koje drvo, imamo ovde kokoške koje ćemo i njih isto, jao, čuj to, aaa, fuj, kako zvuči loše, brate, zvuči kao da je neko bacio ćebe, brate, preko te trave i onda lomi, ako to ima smisla. Bukvalno, zvuči kao da je, ne znam, udaren zvuk, kao da je kompresova, ne znam nija kako da ga objasnim. Ali, znači, to ćemo pokupiti. Drvo isto zvuči, ali trava skroz drugačije zvuči. Imamo ovde ovce, one imaju drugačiju teksturu, isto zvuče, valjda. Kokoške isto izgledaju, e tako, isti zvuk imaju, znači to nije promenjeno. Isto sam hteo da vidim šta će biti ako je ubijem kokošku. E, beše, postoji XP. Ne postoji XP, izgleda da ne postoji piletina u ovoj verziji. Znači, kokoška daje samo perje, eme ti zezaš, čekaj, kukramo i ovu kokošku. Da, kokoška daje samo perje, brate. Aaaa. Kako loše zvuči kamen, brate. Svi zvukovi su nekako mnogo loši upoređujući s ovim današnjim zvukovima što imamo. Čekaj, ja mislim da kad padnemo i kad primimo damage... Da, to je taj stari zvuk! To je bio najjači zvuk u Minecraftu, ja ne znam što su to izbacili. Kad su to izbacili, meni se srce slomilo, onaj novi zvuk, ono... Ck, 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 kad primate damage, to je meni totalna glupost. O, čuj kravu! I krava ima rogove, molim! Čekaj, jesu to uši ili rogovi? Izvuči drugačije, ima uši drugačije, okej, kravice, izvini zbog ovoga, ne mi ništa dala, brate, ali još uvijek priča, jako sam je koknuo i ne možemo trčimo, brate, to mora da zapamtim. Ovca isto ne daje meso, da, ovca ne daje meso, brate. Okej, prase daje meso i ovo je ono klasično meso, pazite kako izgleda, brate, dobro i meso ne može da se stakuje, nego svako... Svako meso ima svoj slot, okej, to je skroz drugačije, to nisam očekivao, brate, to sam totalno zaboravio. O, krenuo je Minecraft muzika, ona prva. Znači, prvi put kad sam krenuo da igram Minecraft, kad sam čuo ovu muziku, tako mi je bila čuda, znači, nije mi se uopšte svidjela jer je zvučala depresivno, realno, brate, zvuči dosta depresivno, ali nekako sad sam mnogo zavoleo ovu muziku Minecrafta i bukvalno je obožavam, brate, nekako ne mogu da zamislim Minecraft bez ove njene buđave muzike, da kažem tako. Sad se svi sigurno pitaju kako Luka si pre vraćao HP kad primiš damage, e, pa to je preko hrane i sad ćete vidjeti, bukvalno ću da napravim ovaj furnace. E sad ako ovo ubacimo ovde i sad ubacimo koje drvo, čisto da ispečemo jedan ovde porčop da vam pokažem kako radi sistem za healanje, brate, kako da vratimo HP. E, evo ga cooked porčop i kad to uzmem i pojedem, to se instant pojede, nema ni animacije i to vraća HP, znači tako smo pre vraćali HP u ovoj igrici i hrana je bukvalno bila korišćena ko na pici. Jedna stvar koju ja garantujem, koju garantujem što smo izgubili u novim verzijama su prelepi svetovi Minecrafta. Znači ovi svetovi u Minecraftu su totalno random, znači bukvalno ne postoje definisani bajemi. Vidite koliko je ovo čudo, znači
ovo retko kad viđam sad u normalnom Minecraftu. Većinom su bajami ravni i dosadni, ali ovakve neke stvari, vidite ko što ovo ovdje ostrvo leti, to ćete vidjeti toliko češće puta u ovoj starijoj verziji nego bilo gde i meni se to mnogo sviđa pošto je bukvalno davalo neki do jaja izgled Minecrafta. To i pećine su promijenili što su uništili, brate, a ovdje ovo mi se neko mnogo više sviđa, brate. Znam da je u normalnom Minecraftu još uvijek beži, bre, ovce. Čekaj, u stvari daj da ubijemo ovce, da treba nam vuna da možemo napravimo krevet večeras. Znači da, bajami su uništeni u novim verzijama, nekako su previše dosadni i ono, uvijek su viđeni, ne znam, ovdje ćete vidjeti mnogo, mnogo čudne stvari. Čekaj, da li brč drvo daje drugačije drvo? Ne, brč drvo daje isto drvo, znači nemamo različite boje, imamo jedno drvo samo u cijeloj igrici. Da li postoji brod, brate? To mene, eno selo, šta je ono tamo? Ne, ono je samo zemlje, učilo mi se kada sam vidio selo, brate, toliko sam se zbunio. Da li postoji brod u ovoj verziji Minecrafta? Jao, ja nisam provalio ovaj crafting table kako ružno izgleda. Brate, ja ne mogu da verujem kako je ovo drugačije, koliko sam zaboravio. Jao, vidi brod, ali je buđav brod, brate. Okej, sad tek shvatam koliko je Minecraft se popravio i koliko dobro sad izgleda. Ako ubacimo brod, dobro izgleda kao normalni brod. Ali kontrole su katastrofa, znači ja ne držim ovdje crtrl ili ništa, nego ovo je toliko sporo, pošto ovako su preišli brodovi, ovoliko sporo su išli i bukvalno, ja mislim ako udarite u bilo šta da ima da eksplodira brod u delove, tako nešto. Jao, počinje mrak, ali sunce tako bangavo zalazi i menja se svetlost mnogo bangavo, vidite kako bukvalno se vidi kako postaje sve mračije i mračije, nije onako prirodno i ako mi udarimo ovo ovdje, okej, nije eksplodirao, ali kako ja sad izađem? A, da, svaki put kad hoćete izađeti izgleda iz broda, morali ste ga uništiti, znam da je nešto bilo oko uništavanja. E sad, jedna loša stvar kod ovoga je što mi nemamo kuću. Okej, presam svaki put, bukvalno nisam pravio kuće, nego sam iskopao uvijek neku šupu i tu prenoćio. Znači, nikad nisam pre mogao da napravim kuću na vreme i da preživim, pa sam uvijek morao da ovako nešto iskopam. Okej, morat ću da ugasim facecam za nekih 5 minuta. Okej, ugasio sam facecam pošto sam morao da ugasim i svetlo, pošto je toliko svetlo, ljudi, da ja ne mogu ništa da provalim gdje se šta nalazi. I evo ga naš prvi neprijatelj u retro Minecraftu i to je kriperčina i kostur tamo i zombiji tamo. Znači, ajde vidimo kako je pre bio fighting. Znači, možemo da spam klikujemo. Znači, čekaj, mora pukne kriper. Mora pukne kriper zbog jedne stvari. To je taj stari zvuk kripera kako puca. To mi nedostaje. Zvuči mi nekako predobro u ovoj verziji Minecrafta. Isto ovdje imamo i kostura. Vidi kostur! Šta? Molim! Vidi kako Luki strela radi, šta je ovo, vidi kako se čuje bangavo, moj bože, okej. I ovaj kostur izgleda skroz pogrešno, ovaj bow i kad ga upijemo, vi koske. Koske izgledaju skroz nekako čudno, čekaj da ih pobacam. Vidi kako izgleda čudno. Ha, znači to tako čudne stvari koje sam zaboravio skroz u ovom Minecraftu. Idi prvo džavo, ubiće me. Okej, da li mogu... Ne, ubio me. Ovo je loše, ovo je loše, ovo je loše, ovo je loše. Što beži, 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 pokušavam da nađem moje stare iteme, znam da sam ovdje negdje išao. To su i zvezde promijenili, celo nebo je promijenjeno, brate, to sam tek sad provalio. Vidi kako izgledaju čudne zvezde, brate, ja mislim da u novom Minecraftu nisu uopšte ovako zvezde, da ovako izgledaju. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, ne, o živ sam, okej, okej, preživjeli smo creepera, dva creepera smo preživjeli, dve creepera eksplozije, nastavljamo, imamo da nađemo naše iteme. O, ako se pitate zašto ne upalim creative ili time set day, to je zato što komande trenutno ne postoje u Minecraftu, pa moraš da se mučiš. Ovo je gravel, o moj bože, ja sam zaboravio kako izgleda gravel, ovako buđamo, brate, ja ne mogu da verujem. Okej, napravio sam novi svet, pošto, čekaj da ima, postoji neki način, ne. Ne možeš da kucaš, o, šta si to kliknuo? Bio sam... A, na F menjaš render distance, da, brate, pazite ovo, ja sam totalno zaboravio, pre Minecraft bio mnogo lošiji i nestabiliji, pa nisi mogao da igraš Minecraft normalno, ja sam ovako igrao prvi put Minecraft, znači, Minecraft sam igrao u ovoj magli i bukvalno ništa nisam mogao da vidim, i onda sam posle, kako se zove, bio malo nabuđio komp i mogao sam da igram Minecraft na ono medium, znači ovako nešto, i sad naravno mogu da igram na ekstra, brate, da vidim sve.
A zaboravio sam ovo na F, koliko je ovo čudno, brate. Ovdje bi pre napravio kuću, kako se zove. Kad bi igrao Minecraft, znači pre kad sam igrao Minecraft, na ovakvim mjestima sam prvo pravio kuće, pošto su bila mala ostrva i mogao sam lepo da napravim kuću i da osvetlim, da me ništa ne napada. Isto se primetili, verovatno, da uglja ima mnogo manje nego pre. Isto i metal. Ugalj i metal ima ga minimalno, brate. Nećete nikad naći ugalj i metal onako u velikim količinama, da ne pričamo o dijamantima. Dijamanti su skoro nemoguće da se nađe, bukvalno ko emeralde da tražiš, znači toliko mala šansa da ih nađete da to nije normalno. Ako želite možda u sljedećem klipu da kopamo ili da tako još da istražimo ovaj Minecraft, obavezno bacite like za sljedeći klip i napišite mi dole komentar šta mislite o ovom Minecraftu. Ok, sad nas ništa ne juri, ništa neće da nas ubije i ovdje imamo gravel, brate, ja ću skinuti naočare, čisto pogledam gravel, znači gravel, koliko si ružan bio, sine, znači ja ne mogu da verujem, vi koliko je odvratno, fuj! I to što sam pričao za sve to je, pazite ovo, znači random planina i random ovako visi, što se meni mnogo sviđa, i isto ovo, ovo mi se mnogo sviđa što je nekako planina sva čudna i ovdje samo planina i ovdje sasečena, nekako je mnogo zanimljiviji svet. Vidi ovo, mob spawner, odmah ovdje našli smo mob spawner, pa ljudi, brate, ja mislim da ovo perfektno mjesto da nastavimo ovaj Minecraft serijal, pošto imamo mob spawner tu, možemo napravimo mob farmu, da, moguće je da napravimo u ovoj verziji Minecrafta mob farmu. Jao, čuj vodu. Aj, jao, i ko da je snimljeno u nekom kupatilu sa mikrofonom od tostera, brate. Eno ga sugar cane, ok, tako čudno izgleda na daljini, ali ljudi, ja ću ovdje završim ovu epizodu, malo je čudnije, nisam imao nikakvi plan oko ove epizode, bukvalno sam samo hteo da idem i da vidim šta ću ono da provalim, šta je bilo drugačije u starom Minecraftu, pa ako se vama svidjelo ovo i ako želite možda nastavak ovog retro Minecrafta, obavezno bacite like na ovaj klip i sabujte se na kanal ako već niste i roknite to zvonce da bi znali kad ja izbacujem klipo. Hvala vam puno ljudi što ste odgledali ovaj klip do kraja i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!